Ja ću da najavim mog drugog gosta, također neko ko je meni izuzetno drag, neko sa kim volim da se družim i privatno. Ako ne možemo da vidimo, možemo da se čujemo, je li tako? Pa šta radimo, recimo, bude neka trač partija, šalim se naravno. Prevashodno, jedno prekrasno stvorenje koje ima fantastične glasovne mogućnosti. Uživamo u njegovim pesmama, mi koji ga znamo od ranije, već duže niz godina, a vi koji ga znate iz Zvezda Granda, od tada peta sezona, je li tako, peta sezona u pitanju. I razgovarat ću sa njim o mnogo, mnogim stvarima, da sada ne duži, ima najlepše ime na svetu, Dragi. Kad god mu se neko obrati, on je tako dragi, mi je Dragi Domić, Dragi. Dobro večer, dobrodošao. E, za ovo moram da te poljubim. Ja ću reći istu stvar koju je rekla moja draga koleginica Vera Matović. Imaš me večeras. Bravo, jao, kako sam ja srećna. Samo u emisiji. Pa naravno. Svi nas imaju večeras. Dragi, izvoli, namesti se, smesti se, hvala, pa ćemo mi da nastavimo. Još jedan mladi, šarmantni gospodin o kom će tek da se priča i da se piše. E sad, ja ne znam da li on rešio da gradi svoju karijeru na onaj teži način ili na onaj lakši putem žute štampe, ali čućemo od njega večeras. Moram da ga pohvalim pre nego što uđe u studio, da mnogo ulaže u svoju karijeru, kako i ne bi, ima fantastičan tim ljudi oko sebe, ima menadžera koji se brine o svemu, sve mora da bude perfektno. Tako će biti večeras u emisiji Nenad Cvjetić. Nenade, Nešo, dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče, hvala puno. Zaista mi je drago što si, pa nema na čemu, ti zaslužuješ da budeš u ovoj emisiji, pošto sad nećemo sve da odemo odmah na početku. Gledala sam tvoje spotove, stvarno su prekrasni. Drago mi si vidjela, znači ovo je tek uvertira za ono što sledi. Evo imamo vremena u emisiji, ja ću kažem šta se sve dešava dalje, tako da imat ćete prilike. Naravno, izvoli, sedi, a ja ću sada kao dobra domaćica u svakoj domaćinskoj kući da prošetam malo i da donesemo ovo belo vino koje vi, ukoliko želite da probate, a ja vam preporučujem od srca, to i uradite. Vera, izvolite, belo vino, dakle, sa Lazinog stalaša, to je domaće vino. Dragi, ali voliš da piješ vino? Pa, s obzirom da si rekla da si domaćica, ako može jedna kafa, ne bi bilo... Može, naravno. Rekla sam, može, naravno. A vino ćemo da ostavimo. Zašto? To on čisto onako... Pa ne možemo se zadržimo na jednoj čaši, tu samo je problem. E, pa, zar vi mislite da mi nismo spremili više? Nije to... Nismo te. Možemo, tako da... Nije to u pitanju, treba voziti, treba ići. A kada smo već kod vožnje, evo, Dragi, ti si došao ovdje i straumiran kao nikad u životu. Ako se tresao i rekao je, dobar dan, dobro večer. Imao sam jednu brzu vožnju, sva sreća, hvala Bogu. Producent ove, mislim, Miki sve tako u životu radi, brzo, navrat na nos i na svoju štetu redovno. Samo kad smo stigli, sve je super. Kocku vode, čašu šećera. Šalim se, naravno. Doduše, ne šalim se, stvarno si baš onako bio bled. Jesam, prebledeo sam. Mogu reći da je putovanje bilo jako zanimljivo i drago mi je da je bilo uspešno. Da, da se lepo završilo. I ne daje više Bože. Ne daje. Evo, biti ovako, Dragi, pošto je... Evo, sad sam ja odmah kazala. Evo, Vera će me vratiti. Ja ću me vratiti, tako da ima barem jednu... Lepu noć. I ako može 70 na sat. Da, po njegovoj želji. Pa vidite, ja, pošto ja treba da im se Miki, ja imam želju da imam Brestović, mogu ja sam vam Bardu Pećinac? Kako da ne, ja ću da budem taksi. Zato sam ja vas pitala kako ste došli, kako ste došli. Kako se? Šalim se, naravno, nisam zato. Šalila sam si ja. Nešo, kako si ti putovao, Dule, kako vozi? Pa putao sam, ja sam vozio, Dule vozi fino i ne da mi da brzo vozim, tako da smo fino putovali, krenuli smo i tačno, stigli smo ono, knap. Nema veze, sreta nikad nije zakasnija, tako se kaže kod nas. Da, tačno tako. Ja zaista želim u mnogim stvarima da porazgovaram sa vama, ali nekako gledalci uvijek imaju prednosti i to je normalno. Stoga da ne bismo gubili dragoceno vreme na priču, Vera, ako nemate ništa protiv, da nas častite jednom lepom pesmom. Kako je, Vene, tamo posle. Pa ja sam inače zbog toga tu da pevam, a ovo usput što me pitaš ja ću ti odgovoriti. Ali od srca, iskreno. Znači moramo da budemo skroz iskreni. Za vas znam, ali Dragi mi je bio pre par dana gost u drugoj emisiji, tako da nisam s njim sarađivala u emisijama. Dragi, moraš da budeš skroz iskreni. Bili ste ovde Stefan i Ivana i otkrili su da su u vezi. Ko, Stefan i Ivana? Da. Pa... Šalim se. Stavit ću plaster na usta. I treba, sam vam posao da ne bude momak u vezi. Treba sam da izvučem neku informaciju, ali nisam sve šalim. Nije, to nije istina. Znam, bili su ovde zaista. Ali svi bi volili da jeste. Ali ima jedna druga istina, ali to ćete... Hoćeš nam reći? U vezi? Ne, tamo vam posao.
Idemo ovaj, sa jednom lijepom pesmom, Vera, da vam peva, a ja ću malo kod Dragog da sednem čisto i da se im bolim više. Vera, izvoli. Evo, ja ustajem odmah. Hvala.